Nikola Tesla. Pazi koliko je to genijalno. M ne može da nam otkaže saradnju, M ga ne plaćamo, ne može da nas zajebava na snimanju, M je Srbin, školu učio u Sloveniji, tamo i kurve jurio, M je iz Hrvatske, znači pokrivamo sva tržišta, znate ga brate i vi, sve smo pokrili. Pa da znam, ali Tesla je mrtav, kako da ga snimamo? Animacija! Uzmemo njegov lik s novčanice od 100 dinara, taman toliko i košta sok, i odmah idemo na scenario. Scenario mora da pokrije sve ukuse. Naprimjer, Tesla vozi traktor, jednom rukom vozi, drugom pije onog Zdravka, prolazi pored neke mlade ribe, naći neku manekenku, ali da ne bude, nego da ima, a da opet izgleda pametno. Stavit ćemo i naočare s dioptrijom, to rešava problem pameti. Odlično. Dobro, znači Tesla prolazi pored manekenke, muva je, ono, klasično Teslino muvanje, gura sjelicu usta, sjelica svetli. Ribica se kikoće, ki. Brza montaža, svadba. Na svadbi svi viđeni ljudi tog vremena. Thomas Edison, Charlie Chaplin, Ray Charles, Yuri Gagarin i svi loču Zdravka. Tesla i manekenka dobijaju dete, mali ništa ne jede, pije onog Zdravka, raste. Tesla ore, muzika mora da bude recimo neki narodnjak, ali sa elementima heavy metala. Bam, flaša eksplodira, slogan Zdravko, da mladenci budu zdravi dok se beba pravi. To je mozak. I sad pazi, premijera reklame, ljudi gledaju i kažu, pa ne bi bre Tesla ovo pio da ne valja. A vidi kako mu je dete poraslo od ovoga. A on mrtav, a ore. Znači da je dobro. Cilj agencije je ispunjen, Zdravko se masovno prodaje. I sad, ja sam otkrio to, međutim, rad u marketingu je dosadan na neki način ako nemaš tu kreativnost. Ja sam poželeo to, ok, stand-up komedija, da razveseljavam ljude i pozovem jednu drugaricu, rekao, ti ćeš biti prva koju ću da razveselim. Ajde, razveseli me, ajde. Rekao, si dobro, mislim ovako, si zdrava? Zdrava sam, super. Kako ti je na poslu? Super mi je na poslu. Dobro, kako ti je dečko? To me vide za njega budalo, nismo mi ne znamo, ne pričamo tome. Molim? Nismo više zajedno. Ne želim da pričam o tome. Samo ću ti reći da je on meni rekao da sam ja histerična. Jer ti misliš da sam ja histerična? Ne, rekao, ne. Ti si sve samo ne histerična. Hoćeš da popiješ nešto? Šta imaš? Imam pivo, imam rakiju, imam nešto za smirenje. Možda neki šamar da popiješ, to bi ti prijalo u pičku, mater. Neću ništa da popijem, neću. I rekao mi je da sam ja neodlučna. Ja. Daj mi, molim te, jedan viski, ne daj mi rakiju, daj mi pivo, daj mi nešto za smirenje, daj mi. Ko smiri se, molim te, ispričaj mi sve šta ti se dogodilo, hoćeš da ti ispričam onako baš od početka. Rekao, samo udri. U redu. U početku je veliki prasak u kosmosu stvorio užarenu loptu koju zovemo planeta Zemlja. Ona se hladila tako što... A onda su došli dinosaurusi